Poštovani gledalci, pričat ćemo o pozorištu i to lutajućem. Pre svega moje gošće Katarina Barjaktarević i Kruščić Jovana. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Dolazite mi iz Obrenovca. Hvala lepo što ste došle. Kako je u Obrenovcu sada? Hvala vama što ste pozvali nas. Hvala, da. Pa sad je kao da se ništa nije desilo. Čak ni mi, mislite zbog poplave? Tako je. Pošto je to aktualno i uglavnom nas to pitaju. Jeste, i god jako nam je žao što se sve to desilo, ali desilo se. Jeste, ali evo, hvala Bogu, sve je, svi su se vratili svojim domovima, uglavnom. Jeste imale posledica vi sa vašim porodicama, kućama? Ja jesam. Ja nisam, bila sam na ostrvu sreće, tako da moja kuća nije bila poplavljena i hvala Bogu da je tako. Pretpostavljam da je to neko uzvišeno mesto, pa je zato ostrvo sreće, ali tako se zove? Ne, apsolutno ne. 20 metara desno i 20 metara levo je bila voda tu gde je moja kuća i moja dvorište, apsolutno nije prišlo. Po tome je dobila ostrvo sreće, a zato je ostrvo sreće. Ja sam mislio da je nešto uzvišeno, pa... Ne, sve što je bilo nepoplavljeno tamo je ostrvo ili ostrvce sreće. Jel se ne osjeti da je bila tu voda? Kažu da se malo osjeti, da je vlažno. Pa je... mi smo stalno tamo, pa valjda smo se navikli, ne znam. Najmanje se po tom mirisu vlagi osjeti, više se osjeti po ljudima koji su se znatno promijenili nakon toga i po atmosferi u gradu i po eto, nekim drugim stvarima osim... A je se uradilo nešto da, ne daj Bože, opet ne dođe do nekih poplava i se radi na tome brane neke nešto? Pa... Ne. Nismo baš sigurni. Da, dobro. Mislim da se to više teoretski radi. Bilo, ne ponovilo se. Tako je. Pa recimo da je bolje da pričamo o lepšim vedrima. Tako je, tako o lutajućem pozorištu. Evo malo me upoznajte sa vašim pozorištem. Imali šanse da u Pazovi malo da nešto izvedete? Imamo lepu pozorišnu salu. Ako nas pozovete. Da, naravno, ako nas pozovete. Hoćemo i u staroj, i u novoj, i u svim mestima naše opštine lepe pozorišne sale imamo. Pa vrlo rado, zato što mi upravo zato i jesmo lutajuće pozorište, zato što nemamo svoju bazu. Naš ansambl čine ljudi koji su amateri, studenti, đaci, ljudi koji rade u prosveti, ljudi koji rade u medicini. Tako da ima nas sa raznih strana i svi imaju svoje obaveze i onda se mi okupimo, uradimo stvar, odradimo 2-3 puta i nažalost ne možemo svi da se okupljamo redovno i da igramo, da imamo stalan repertoar. Ali poenta kod nas jeste da imamo uvek različite ljude. Ima nas par stalnih i onda stalno imamo nove članove koji su mladi. Što i jeste draž. Uvek imamo priliv neke nove energije i uvek se... Važno je to da naglasimo da radimo kao profesionalno pozorište. Ceo taj put priprema, realizacije, ne razlikuje se mnogo od profesionalnih pozorišta. Zapravo pripreme traju 3-4 meseca. Imamo različite vrste priprema. Obzirom da nemamo profesionalno pozorište u Obrenovcu i da imamo veliki problem gde ćemo da nastupamo, Dom kulture izađe u susret, ali evo poslednja naša predstava je igrali smo u dvorištu jedne kuće i 2 dana smo punili to dvorište, znači imali smo publiku koja je stajala i gledala predstavu od 2,5 sata. 2,5 sata, radili smo Kralja Lire. Da. Pa nema neke razlike između amatera i profesionalizma? Pa nema, evo i mi imamo kod mene, ja sam profesionalni glumac, ali oni svi ostali, evo mi radimo isto kao što smo mi radili i kao što radim u profesionalnoj predstavi. Jedina razlika je taj finansijski moment, jer mi ovde tu vrstu benefita nemamo, ali imamo nešto što je dragocenije, od čega zapravo ne može da se živi, jel? Ali to je to druženje, ta putovanja koja su dragocena, kampovi koje smo posjećivali, vreme koje provodimo zajedno, koje je onako, koje je bogat to i emocijom i energijom i to su neke neprocenjive stvari koje su zapravo nemerljive novcem, ali eto kažem, jedina razlika je što nemamo benefit u materijalnom smislu. Pa jedina razlika je što ljudi imaju svoje poslove, obaveze, studiraju, a opet svoje vreme posvete tome i daju sebe celo u tome. Jeste, da. Šta se sve igra? Pa igrali smo Kralja i Bija, Kralj Lir. Nešto kasnije ćemo vidjeti insert. Da, Kralj Lir, Medeje je odigrana, Mama Mia musical, Kabare kod Mame Godo, Srčana Mana, mi namjerno akcentujemo Srčana Mana, zato što govori o toj, mislim o tim vrstama žena.
Što još? Poslednje imamo i dečje predstave, da. Tako, imamo i dečje novogodišnje predstave. Jel igrate zajedno neku scenu u predstavi? Pa da, nas dve imamo. Imamo, da. Jel mogli nešto da mi izvedete? Nismo se dogovarali, ali nešto sada da mi izvedete? Znate kako, mi smo, evo, to je vrlo specifična situacija. Kralja i Bija smo igrali neposredno pre poplave. Dakle, možda dva ili tri dana. Da, bile prvi. Mi smo poslednji u našoj sali koja je uništena u Domu kulture odigrali tu predstavu. I prvi smo koji smo nakon poplave igrali. Prva postpoplavna predstava je bila baš ta Srčana mana. Igrali smo u hodniku na spratu Doma kulture koji nije bio poplavljen i onako sa maskama. Jeste, sa svim tim rekvizitima koji su igrali. Jel možete nešto da mi izvedete ili ne? Pa... Na brzinu nešto sada? Jedan deo teksta. Što se tiče Bija, to što insert koji ćemo gledati, to smo mi nekako zabašurili, to ne. Ja svima govorim, malo je za glumca, uvek je to, aj sad nekako mi to... Jeste, nije sponsor. Nije to, pogledajte snimak ili pozovite nas pa da dođemo da odigramo. Apsolutno, da. Dobro. Možemo neke skečeve, što da ne? Sada? Nešto, aj ti sad ako... Ja sada ne, ali eto, kada vas pozovete i kada se budemo pripremili... Pa ne, mislim, stvarno, trebam, ali ovo mi je sad... Aj, rano je, koliko je to, 8:20. Dobro, dobro, kako god. Kažite mi kakvi su planovi i što nas očekuje u narednom periodu, je li sada letnja pauza? Jeste, imamo pauzu. Kod nas se odvija Obrenovačko leto. To je neki vid festivala, mislim, ako možemo tako da nazovemo. Kolažnog tipa. Da. I 25. baš nastupamo sa tom Srčanom manom. Tako je, da. I Lir je sad, premijera je bila pre par dana, tako da tim smo i završili tu sezonu i nameravamo da opet radimo neki komad ozbiljan. Vrlo se rado vraćamo toj Srčanoj mani, radi se o 4 žene i nas 4 smo se beskreno zabavljale dok smo to spremale, posebna energija je vladala i zaista sve lijepo teklo, ako se slažeš. Da, zato što je to jedini oko šaljivi, to je po motivima Duška Radovića, tekstovi su radjeni, onda je to onako pitko i gde god odemo da igramo to pije vodu, znači žene se smeju i muškarci se smeju. Pritom je to predstava od nekih 35 do 40 minuta. Razbibriga. Da, lepo drži pažnju, apsolutno onako uživanje jedno i nama dok radimo i publici dok gleda jer je lagana, teče fino. Tako da se rado vraćamo njoj, u avgustu ćemo to igrati, ja mislim, u Obrenovcu ili možda ćemo čak i gostovati negde u Beogradu. Pa da, ona je nešto rekla, Beograd i u Lazarevcu, čini mi se, nisam sigurna. Tako je, da. Beskreno se radujemo i tome, tako da nakon odmora nas čeka jedan kraći radni period. Ima li improvizacije na sceni? Sigurno da ima. Zvone li telefoni u publici? Kako reagujete? To da. Evo, sad poslednja ova predstava što je bila. Čak je jedna žena obavljala razgovor, mislim. Da su dolazili ljudi da je opominju, da je čuju, da razgovara. Ima, znači, mene to svaki put iznervira. Kažem, pogotovo što mi se snalazimo gdje ćemo da odigramo predstavu, nema ometača, nema ničega, nego je sve kao sad što je bilo u prirodi, pa bilo je potpuno simpatičan jer je jedna žena u toku predstave zapalila cigaretu, osjetila je prosto potrebu jer je to trajalo 2,5 sata, ok, razumem, ali... Pa ne, ali obzirom smo i mi činili jedan krug sa publikom, vidite kako je vreme, znači to je bilo vrućinčina, još je ona zapalila cigaru. Svašta se može videti i čuti. I od toga što smo, isto je tako intimna scena, obzirom su ljudi drže noge blizu nas, pa se onda plaše, pa sklanjaju noge, pa onda se pomeraju da slučajno nama, da nas ne ometaju. Ali i naravno improvizacija je uvek... Improvizacije su dragocene. Mi se beskreno šalimo i smejemo na račun toga danima i mjesecima nakon predstava. Gledalac to možda ne zna ili zna, ali vi se dosetite... Ne može da. Gledalac često misli na neki smeh glumčev da je možda kao, ja vidi, možda je ovo ubacio, možda ovo ne treba da bude. Nema pravila. Mada sa improvizacijama uvek smejemo kad se završi predstava, kao šta smo preživjeli. Improvizacija u tom trenutku i nije toliko smešna. Zapravo to je... Moraš da odreaguješ da se ne vidi da je improvizacija, se snađaš. Improvizacija glumcu u tom trenutku je onako slamka spasa, tako reći. Šta se dešava, da se zaboravi tekst ili u tom trenutku da treba da se nešto priča? Da, možda se desi ta blokada. E sad, ako je komedija, tu pauza i nije baš dobra. Ali, a ako je tragedija... Da se vama dvema to dešavamo? Pa sad recimo... Kako ste reagovali?
Gde se recimo da se preskoče neka replika? E sad, zavisi od partnera. Postoje ljudi koji ne mogu da se snađu. Da ne može da reaguje. Jeste, pa neko vrati na početak. Pa onda sad iskustvo ovog drugog da on vrati tamo gde su došli. Evo, imam jednu anegdotu. Igrali smo, predstava se zove Rezedo priča, lokalnog jednog pisca. Dečija predstava, radi se o nekim žabicama, komarcima. Zapravo to nije ni bitno. Predstava trebalo je da traje sat vremena, trajala je sat i 45 minuta. Deca to nisu primetila, oni su vrlo zahvalni kao gledalci. Bitno je samo lepo ih animirati, da se oni smeju, da sve to njima bude onako jedna lepa slika. Mi smo vratili predstavu skoro na početak bili, zato što je ovaj drugar glumac izgovorio repliku s početka i mi smo samo to vratili, tako da je to trajalo sat i 40 ili sat i 45 minuta. Tad nam nije bilo smešno jer je bilo onako već smo bili umorni, ali kasnije smo se beskreno zabavljali na račun toga. Ali dobro, evo i sad ovaj Lir, kad smo radili, kolega naš Branko Selimović koji tumači, stvarno je ovaj odradio ulogu maestralno, što bi se rekla. Ura, ovaj odradio. I on je, obzirom da je tragedija, dao sebi prostora i mi to nismo osetili, on je dosta ovaj, mislim, taj tekst produžio, ono što je bilo štrihovano, mislim, iz komada, on je to vratio i stvarno je to sve, kako jer je tada osjetio potrebu. Kako se uzdržavate od smeha, ako je nešto ozbiljno, a sad vama je smešno, počne se smijete, se obuzdavate. Znate šta, mi smo imali sad situaciju, dok smo vežbali, dok smo imali probe pred ovu premijeru, tragedija u pitanju, ali mi smo tako malo se opustili, pa od ponavljanja silnog, sad ne bih baš da kažem. Da govoriš koja je replika bila u pitanju. Mi tu rimovali. Da, i uglavnom smo mi počeli ušao na taj smeh, mislim po znacima navoda. I mi smo, kad god treba se izgovoriti replika, kraj, znači ozbiljni, smrtno, da plačemo. I mi krećemo svi da vrištimo od smeha jer znamo šta smo se zezali. A na predstavi? Ako uzmemo u obzir... To je zanimljivo. Na predstavi je to bilo da smo svi plakali, znači da nam nikom nije palo na pamet, da sam ja u jednom momentu ponavljala tu repliku u glavi, ne bi li malo se opustila, da ne bi, jer su meni suze, znači, izbijale na sve strane. Eto, tako da ima i te obrnute strane, a plašili smo se ovog, ovo jedna rekla, ako ti budeš počeo da se smeš, ja ću da prekinem predstavu. Rekao, slušaj, ja ako krenem da se smijem, ja padam na kralja i plačem sa sve njim i saći ću se, rekao, ti beži. Ali ne, baš naprotiv, bila je suprotiv. Ima svačega, ima smeha, ima, meni je to... Ima i nerviranje, ima i... Apsolutno, da, ali dokle god vlada ta dobra energija, dokle god se mi lepo razumemo, apsolutno nemamo problem na sceni. Mislim da bi se svaki problem koji se javi, koji postoji na probi ili koji postoji privatno među nama, apsolutno video na sceni. Zapravo nema ni problema, nemamo... postoje čarke, postoje nesuglasice koje se jako brzo izglede. Ja bih samo izdvojila sa velikim ponosom eto moju omiljenu predstavu i eto ulogu koju sam sa najvećim zadovoljstvom tumačila. To je uloga Medeje, grčkog tragičara Euripida. Sa ponosom sam igrala i apropo tih suza, zaista sam doživjela katarzu na sceni, eto, prvi put tada, a ovim se amaterski bavim 8 godina, 7-8 godina. Doživjela sam takvu jednu katarzu, takvo jedno neverovatno pročišćenje, da sam nakon predstave sela i nisam osjećala apsolutno ništa. Sve sam izbacila. Zanimljivo je to da morate da glumite da plačete ako vam se ne plače, da morate da se smijete ako vam se ne smeje. Kako to? Na šta pomislite kad vam se, mislim, ne možemo tek tako da zaplačemo, dobro, glumac je glumac, ali kako rešavate to? Da se vide suze i da ste tužne? Pa neko, ako nisi u stanju da izazoveš to, ništa, ideš. Bolje je ne izazivati nego fingirati. Jest. Mislim, treba biti samo istina. Jel dođu suze, jel naiđu? Naiđu, evo, mi nama je na premijeri, recimo, su naišle suze. Nijednom na probe nisu došle. Kažem, čak naproti, smijali smo se. Eto, ono što je karakteristično baš za tu Medeju, gde sam ja zaista plakala, gde je meni zaista bilo teško. Suze teku. Apsolutno da, apsolutno iskreno. Ja sam shvatila da sam ja u tom trenutku, ja nisam glumila Medeju, ja sam bila Medeja. I to je point, biti to koga tumačiš. Ne preglumljivati ako se slažeš. Da, ali i to je proces, stvarno, mi vežbamo po 3-4 mjeseca radimo na tome. Tako je.
pripremiš vremenom i onda stvarno u tom trenutku kada treba, publika odradi isto naravno svoje i sama ta atmosfera. Dakle, ne treba igrati majku čedomorku, već se postaviti u njen ugao i gledati malo iz njene perspektive. Ne treba... Pa to je čitav proces, apsolutno, mislim, utraš. Iziskuje, iziskuje ogromne pripreme i požrtvovanost i trud, rad, disciplinu. Tako da taj neki krajnji rezultat apsolutno ne može da ne bude dobar. Ako se posvetite tome i dušom i telom i ako želite da uđete u to, tada i suze i smeh mogu doći prirodno. Ako se postavite baš i ako gledate iz ugla osobe čilik tumačite. Dođite malo do naše opštine, zaigrajte. Vrlo rado. U našem gradu, u mestima rado. Naše opštine, lepe pozorišne sale, vrlo rado. Klimatizovane, tako da je to. Dobro. Jel imate ometač? Ne znam kako vaša publika reagira, osim kulturnije. S obzirom da se možemo pohvaliti je to jednim onako kvalitetnim, dobrim repertoarom i dobrim glumcima, pre svega finim, kulturnim, mladim ljudima koji posjeduju tu neku lepu energiju. Ja ako primimo vaš poziv, ne verujem zašto se ne bismo odezvali. Ne, pa naravno, svašta nama jeste cilj da idemo, da idemo i da gostujemo svuda. Pozdravite sve članove. Hoćemo, hvala. Hoćemo, vaših hvala. Pozorišta, budite tako vesele, raspoložene, igrajte, a dođite da uveseljavate i naše meštane. Da se meštane. Da plačemo. Tako je. A sada gledamo? Sada gledamo insert, pretpostavljam, iz Kralja Ivija. Da. Alfred Jarry. Hvala lepo i srećan put. Hvala vama.